Evo me ovde gde se sinoć dogodila tragedija. Železnička pruga je sa one strane koridora 10. Ja ću pokušati da snimim da vidite voz. Evo pogledajte, jedan taksista je sleteo s puta noćas. Tu mu je tablica, evo trak očinja. Tu je bila magla, a vozači iz ovih šlepera, pošto nisu mogli da se okrenu, da se vrate, a zaustavljeni su ovde. Pokušat ću da vidite i kakva je situacija tamo gde je iskliznula cisterna.